Gledate najnoviji video na mom kanalu. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da uklonite prosuti super lepak sa kože i predmeta. Super lepak rešava mnoge probleme i ima često upotrebu u domaćinstvu. Međutim, često se dešava da super lepak završi na neželjenim mestima a u nastavku videa saznaćete kako da uklonite prosuti super lepak sa kože prstiju i sa neželjenih mesta. Da biste uklonili super lepak sa kože, bit će vam potreban aceton za skidanje laka za nokte. Nanesite aceton na kožu i ostavite da odstoji. Kada se super lepak rastvori acetonom, operite ruke toplom vodom i sapunom. Čista ceton možete koristiti i da uklonite super lepak sa tkanine, preslake ili drveta. Međutim, pre upotrebe acetona testirajte ga na neupadljivom delu predmeta da vidite da li će oštetiti boju predmeta. Ipak bolje rešenje za uklanjanje super lepka sa tkanine i garderobe je alkohol. Aceton nemojte stavljati na tkanine i odeću jer može da ih ošteti. Super lepak se može ukloniti sa stakla, radnih ploča, pločica i drugih tvrdih površina alkoholom. Sipajte dovoljno alkohola da prekrije mesto lepka i ostavite da odstoji 10 minuta. To će olabaviti prijanjanje lepka na površinu i omogućiti vam da ga sastružete. Možete koristiti i sirće za uklanjanje superlepka sa mnogih površina, međutim nemojte ga koristiti na gumi, kamenu ili drvetu. Koristite sitan brusni papir ili šmirglu za nežno brušenje superlepka sa drveta, metala i drugih tvrdih površina. Vodite računa da ne uništite završni sloj predmeta. Ipak izbegavajte brusni papir da ne biste oštetili predmete i na isflekano mesto poređajte vlažne maramice. Zatim to mesto lagano trljati vlažnim maramicama dok se fleka ne ukloni. Kombinacija kokosovog ulja i sode bikarbone najefikasnije uklanja super lepak sa kože prstiju. Napravite pastu od jedne kašike sode bikarbone i jedne kašike kokosovog ulja. Sve to dobro sjedinite i nanesite na kožu prstiju gde ste prosuli lepak. Ostavite da odstoji od 15 do 20 minuta. Kada ulje i soda omekšaju super lepak sa vaše kože, dobro operite ruke sa punom i vodom. Ako trenutno nemate kokosovo ulje u kući, možete da ga zamenite margarinom ili uljem. Ako nemate ni jedno sredstvo za uklanjanje superlepka u kući, namažite ruke sa punom i potopite ih u vruću vodu. Fleke od superlepka teško se skidaju i neće se uvek skinuti iz prvog pokušaja, zato budite uporni pa ponovite postupak.